A bili su nekad tako bliski. Sanjin Horvat nedavno je samo inicijativno pustio Manju Šimunovcima, nakon čega diskvalifikovan iz reality elita i morat će da plati televiziji Pink 50.000 evra po ugovoru koji je potpisao. Međutim, sudeći po njegovim objavama na društvenoj mreži, njega to ni malo ne dotiče. On se često oglašava i javno komentariše pojedine dešavanje iz Bele kuće, mnoge začudilo što je omiljeni Kačavendi promenio mišljenje, iako su bili najbliži tokom njegovog boravka, čak se spekulisalo da su se tu rodile emocije koje on nije mogao da obuzde pa je odlučio da pobegne. Sanji je nekoliko puta pružio javnu podršku neprijateljima Milene Kačavende, pa je samim tim rekao: "Lakić 1000% pravo", napisao je on.